neću reći polažu, nego govore o tome da NATO nije pritiskao Rusiju, do ovoga ne bi ni došlo. I da je NATO taj i da je Zapad taj koji u stvari vinovni glavni, ovo, da. Koji je proizveo sve ovo i doveo do toga da se dva realno bratska naroda, možda jedan isti narod, među sobom toliko mnogo zakrve, a to im je i cilj. To su i radili prethodnih mnogo stotina godina za Vladipa Vlada i to su pokupili od još starih Rimljana, njihovog načina vladanja kolonijama, tako da oni to i do dan danas primenjuju. Dođu recimo pa ubace zrno razdora u Bosni, da se onda komšije i komšija pobiju do krvi, Srbija, Hrvatska, Ukrajina, Rusija ili gde god daje. Tako da, to je otprilike njihov stav, ja mislim da tu ima mnogo, mnogo, mnogo istinu u tome. Kineski put je, hajmo da radimo biznis, i da ne ratujemo i da ne rušimo, jer svako rušenje je na štetu svih nas. Je pogibija, gubitak ljudskih života, gubitak ekonomija, to je razvaljivanje. Jedine ekonomije koje hoće da od ovoga koriste, to su ekonomije vojno-industrijskog kompleksa zapadnih zemalja i kolonijalnih vladalaca na zapadu, koji bi želeli, kojima je cilj recimo da potpuno razruše recimo Rusiju i da je stave pod svoju potpunu kontrolu, zbog na prvom mestu resurs. Ne zbog toga što oni vole demokratiju i žele da donesu demokratiju ruskom narodu, nego je to zbog toga. Yes. Aljoša, ne, hvala ti, znači, Aljoša Milenković, evo, za Hemcast u Volnovaki.